U okviru brojnih aktivnosti koje društvo za borbu protiv šećerne bolesti iz Kragujevca imalo tokom ove godine, svakako je i promocija novog sajta www.zdravirecepti.rs, koji je samo logičan nastavak angažovanja članova ovog društva u podršci osobama koje boluju od dijabetesa. Ovoga puta priključili su im se i njihovi dugogodišnji saradnici koji pate od celijakije. Na sajtu se mogu pogledati razni recepti, a posebno interesovanje izazivaju oni koji su prilagođeni bezglutenskoj ishrani. Naše društvo za borbu protiv šećerne bolesti imalo je niz aktivnosti ove godine, a ovo je nam jedna, kažemo, završna stvar. Radujemo se da smo uspeli ovaj sajt koji smo pripremali nekoliko meseci unazad pod nazivom zdravirecepti.rs. Osnovna ideja je da ljudima pružimo što više korisnih informacija vezano za dijetalnu i bezglutensku ishranu. To su ljudi koji su vešti u spremanju te hrane, koji su spremili hranu da kažemo slikovito se vidi način pripreme te hrane, kalorijske vrednosti te hrane, jednostavno ideje svim drugim ljudima koji se hrane na ovaj način. Rekao bih da ovo nije samo vezano za ljude sa celijačnom bolesti i problemom, već za širu populaciju koji žele da modifikuju svoju ishranu. Programi ishrana za dijabetičare također su zastupljeni u receptima na novom web sajtu, a prema rečima idejnih tvoraca cilj je da se u narednom periodu sajt unapredi i obogati i drugim sadržajima. Ovo je jedna osnova, baza, početna da kažemo na sajtu, tako da sad smo krenuli sa jednom količinom recepata i ideja vezanih za sve obroke, doručak, ručak, večer, užine. I šta je, da kažemo, još nešto novo, jer smo mi uspeli da sve te vrednosti i količine hrane preračunamo u kalorijsku vrednost. Tako da to je nešto sigurno što je već u startu bilo interesantno svim ljudima koji su ovako neformalno došli do informacija šta mi zapravo želimo da uradimo. Tako da, evo, ja večeras zvanično, da kažemo, i putem vaše podrške i ljudi bliski u udruženju i, da kažemo, struke doktora koji će, da kažemo, zvanično evo, promovisati ovaj sajt, a nastavit ćemo sigurno tim tempom da blagovremeno ažuriramo, da nove recepte ubacujemo, ne samo recepte, već i puno tih nekih korisnih informacija iz svakodnevnog života koji ljudima sigurno onako treba i bit će od koristi. Website www.zdravirecepti.rs, koji je kreiran na inicijativu Društva za borbu protiv šećerne bolesti, ima za cilj da edukuje širu javnost i svima olakša pripremu svakodnevnih obroka. Iako se na prvi pogled čini da je ovaj sajt kao i svaki drugi koji sadrži recepte, ipak ako se pažljivije pogleda, može se pronaći i podatak u vezi unosa ugljenih hidrata kroz ishranu.